Malinar Nikola Draganić iz Guče odbio je da promeni ćiriličnu etiketu na soku koji se proizvodi u njegovom gazdinstvu, tako je rizikovao da ne proda robu. Kupac nije imao primedbe na kvalitet soka od maline, ali mu je zasmetala ćirilica. Kada je cena maline ove godine pala na 60 dinara, Beograđanin Nikola Draganić, odnedavno malinar iz Dragačeva, nije želeo da proda svoju robu, ali nije bio ni na protestima. Ranijih godina sam im rekao, kada ne budem bio zadovoljan cenom, neću da protestujem, nego ću da napravim svoj gotov proizvod. Znači, uložit ću još jedan atom snage više da bih dobio gotov proizvod. Nikola je tonu svog voća pretvorio u džemove, liker i sokove. I sve to po recepturi njegove bakarade. Kada je ugovorenu količinu soka trebalo da proda lancu prodavnica, vlasnik mu je zamerio što je etiketa na ćirilici. Ima više razloga zašto sam ja to uradio. To je prirodna domaća malina. Radio sam je po bakinoj recepturi. Ta moja baka nije znala latinicu ni da čita, bila je polupismena žena. Sve me to navelo, to je naš proizvod, srpski proizvod. Bio sam povređen i ja sam mu rekao da etiketu neću da menjam i da mu neću prodati ni jednu jedinu flašu. Problem sa ćiriličnom etiketom Nikola je izneo na društvenim mrežama i vrlo brzo dobio podršku sa svih strana sveta. A narudžbine za njegove sokove bile su i nekoliko puta veće od količine koju je proizveo. Zbog ćirilice, ali i zbog kvaliteta. Treba i da poštujete sebe i da se trudite da imate kvalitet i da poštujete sebe i nemojte da dozvolite da vas niko ucenjuje. Nikola kaže da će sledeće godine promeniti samo jednu stvar. Na etiketi će pisati proizvedeno u Srbiji.